Hello, boys and girls. Today we're going to talk about father and daughter relationships. Do you have a daddy? I'll bet you do. Who's your daddy? Daddy, what are you doing? Let's go. Man hat uns nicht gefragt, als wir noch kein Gesicht, ob wir leben wollten oder Liebe nicht. Jetzt gehe ich allein durch eine große Stadt und ich weiß nicht, ob sie mich lieb hat. Ich schaue in die Stuben durch Tür und Fensterglas und ich warte auf etwas. Da videli ovu vest, je prvo suđenje koje se ovde završi, Milanoviću 10 godina zatvora. 8 meseci po žrtvi. Šta li bi mu roditelji te dece dali? Mislim da su ti ljudi ipak žrtovani svesno za režim. Ne znam, to je moj mišljenje. Da, ali znaš, vidim prosto, to bih naravno kaže odmah, čovjek ide u zatvor, jel? I to je strašno zanimljivo kako mi u poslednje vreme od Haga nadalje stalno se govori o dželatima kao o predmetu nekakve empatije ili o predmetu, a ne govori se o žrtvama. Mislim, uopšte se ne malo bavi javnost time šta se u stvari dogodilo. Mislim, to svi znamo. Svi imamo toliko prijatelja i u okolini i novinara i konačno da se to znalo. Mislim, svi ljudi koji stanuju u Vlajkovićevo i Palmotićevo i su to znali obični građani, pa su se smanjali kad će to da bude. E sad od jedan put, kako je prošao ovaj period, sad od jedan put, nešto što svi znamo treba da se dokazuje. I to je potpuno meni jedan onako bizaran. Ali gde je naš problem? Naš je problem što mi ne možemo suočiti sa krivicom. Problem je ovde krivice. Kako čitamo sopstvenu krivicu? Kako čitamo svoju krivnju? Kako smo prisutni u krivici? Jer je izgleda ne čitamo više po logici neke etičke paradigme, nego je čitamo iz jedne osjećajnosti ili sentimentalnosti ili iz domena patologije ili iz domena onog što nije jedno racionalno čitanje i prepoznavanje realiteta koji se dogodi i koji nam se događa. Jer smo mi već dugo bili u lažima i sa lažima i izgleda nama najviše odgovara da budemo i dalje u toj lažnoj svesti o sebi, u tom narcizmu,
o našoj vrednosti i našoj nepogrešivosti, jer konačno ta logika, ta stara priča i dalje je priznana. Zato mi ne možemo suočiti sa svojom istinom. To, to, i to je, ima, ne znam, profesore, ali ima još nešto tu. Nama je, kao na ovoj stanici, mislim, nama je vreme ravnopravno. Kako da ti kažem, u taj tunel rata, ti 12 godina, pošto nema te nema tog podvlačenja crte, jer to je sad jedan vrlo naporan život, zato što ti u stvari su činjenice odavde, mešaju se sa činjenicama danas. Ti u stvari stalno operišeš sa, recimo, evo ti kažu, budućnost. Jel pa sad ispada konzervativno ako se baviš prošlošću. Dakle, sve je rano, kasno, voza ima, voza nema. Odnosno, mi smo zakasnili, mi smo sada zakasnili u zakašnjenju i sad ti dobro kažeš, jesmo li mi zakasnili ili je voz zakasnio. A to nije jasno, jer je to košmar. Za Boga, mi smo, kao i naše društvo, došli, voz je otišao. Čekamo novu mogućnost. Gde su nam zavežaje? I nemamo ni zavežaje. Šta smo poneli sa sobom? O tome se radi. I to je sad naša priča, evo naša priča ovdje, kao putnicima koji su zakasnili, a to je priča o našoj zajednici suštinskoj. Mi smo zakasnili, mi nismo pratili ritam vremena ovdašnjeg i vremena u koje smo morali se ukomponujemo. Mi smo proglasili kraj tog mehanizma i nije inaugurisan posle 5. oktobra. Nije inaugurisan, kako da kažem, ovi rekli bi osveštan. Nije proglašen princip pravde kao, nije rečeno to je sad bilo do sada tako, a hajdemo sada. Nije dakle data politička podrška tom čoveku da se inauguriše jedan princip suočenja, odnosno jedan princip po kome da postoji, možda bi taj čovek mogao iz krivca da postane i nešto pred sobom. Makar zbog svoje savesti, da mu čista bude savest. Ne može savest nikada bude čista, ali može, na primjer, prosto sada, kad već vidim da nema izlaza, da kaže jednu, ako ništa drugo, jednu banalnu istinu. Kada bi čelnici ove zemlje to govorili na televiziji, kada bi se u kao javni diskurs, kao javni način proglasilo za pravedno i podobno suočenje sa istinom, namirenje toga, ja pretpostavljam da bi onda došlo do drugog obrta. Mislim, nije napravljen obrt u jednoj, u političkoj situaciji pomoću koje se pomoću političke volje sugeriše ljudima da oni izađu na kraj sa sobom. Potpuno tačno, nije napravljen diskontinuitet. Ovdje nema diskontinuitet u odnosu na sistem, ni u odnosu na načine vladanja i nema diskontinuitet u odnosu na jedan mentalitet. To je teško, svako će sad dokazati. Očekivali smo čuda neviđena preko noći, za čas posla, to nije mogućno. Ali, to je konstatacija, ali zašto ga nema? Zašto ja postavljam pitanje zašto ga nema? Zato što politički centri moći neće diskontinuitet. Da. Znači imamo staru priču, imamo je samo modifikovanu, imamo je... Oni mogu da je naprave, posle se pitanje zašto ne. Da. Zato što su možda poslušnici prethodnog režima savršeni instrumenti za poslušnike novog režima. Jer vi vidite da u posle 5. oktobra, ko je problem? Problem je Sloba Vučetić, Čeda Čupić, problem je B92, problem je Koraks, problem je nemam pojma ko, problem je Elisaveta Vasilić, Borka je problem. Zar vi ne vidite, su isti društvo sudija, isti problemi koji su bili onda, evo ih opet isti problemi. Zar ne vidite, su isti podanici, ponovo podanici, sa malim razlikama, sa malim neznatnim, kozmetičkim razlikama. I zato oni koji su prethodni režim odveli u septičku jamu sa svima nama zajedno, ne mogu ovaj režim da odvedu u Evropu jer im je voz otišao pre 20 godina. Pre 12 godina ovaj voz koji mi čekamo. E sad vas pitam svu trojicu nešto, što je pitanje apsurda. Kako je to moguće da ljudi, da nekakav personalni interes, kako je moguće da ljudi ne vide da je onda stvar gotova iza njih? Mislim, kako je to moguće? Da, kako je to moguće da se tako radi, da se nije... Da je kraj puta na početku. Da. Taj kraj puta je na početku. Zašto je to? Ponovit će se ista priča. Šta je taj istorijski interes? Kako on je to misli? Šta je to cilj? Razmišljao sam, bre, to mi nije dalo mira. Zašto te premijer uporedio sa Vrapcem? I onda sam počeo da listam tamo po njim enciklopedijama. Šta je on u stvari, nemam ideju šta je on mislio kada je tebe uporedio, te
tebi i Mitroviće. Mitroviće, to mi je jasno zašto bi njega, on ipak često nešto radi što je sklono vrapcima, ali nije mi jasno bilo šta si, gde je tebe tu identifikuje. I znaš šta sam našao u zoologiji? Pazi, vrabac je seksualno najaktivnija ptica. O, ona 120 puta u toku dana, 120 puta. Ti se često pojavljivo u medija, moguće da tu ima upoređenje i metafora. Pa ja sam, kad sam razmišljao, u stvari ja sam tada prepoznao isti obrazac. U jednom momentu sam bio zec, a u drugom istom jezičkom obrascu, znači, a istog je porekla, sam vrabac. I onda sam razmišljao, pa dobro kažem, dati meni veliki značaj. Znači, ja sam čovjek koji se preobražava, imam ogromnu moć. Čas sam vrabac, čas sam zec, ne znam šta će biti sledeće, tako da tu čak nije mi to smetalo. Smetalo mi je jedino što sam degradiran sa sam zecam, evolutivno i tehnološki. Pa nemoj tehnološki, prvo si bio zec. Za zeca to je visoka tehnologija. Pa znam, ali pazi, ovo je leti. I to znaš koja? Pilot za zeca je potrebno ona sačmara puška, znači naši ljudi to vole. A za vrapca tu s jedne strane može ova vazdušna, a čak pada mi ono predruštveno stanje. Ja, pa 120 puta, stvarno. Ali nisam znao za ovo. Strašan kompliment. Tu sad još mi ti daješ varijantu da u stvari, stvarno sam dobio veliki značaj, veliku moć. Veruj mi, Borka, drago mi da smo se sreli i da ćemo danas se malo družiti, jer se ja mučim oko jedne upitnosti. Koja je ovo predstava, koja je ovo drama, koji je ovo žanr u kome mi jesmo već duže vremena? Jer stvarno moramo odrediti karakter zajednice ili predstave. Ta predstava očigledno je nešto što prema čemu se moramo odrediti. I drago mi da smo danas ovdje, da mi ti kažeš je li to tragedija? Jesmo li mi u tragediji? Da, je li to tragedija? Da. Je li ova naša priča tragedija? Jedan tebi sigurno omiljen pisac i kolega, Radomir Konstantinović, yes. U filozofiji Palanke, on govori o nedostatku subjekta. Da. I onda o nedostatku tragedije kao temeljnom. Ako nema subjekta, onda nema tragedije. Da bomen, jer Palanka ima svoj stil u kojoj je subjekt Palanka ili palančki život ili Palanka kao takva, a objekt je Palančani. Mi smo dakle bili objekti te priče, je li tako? Zato nema tragedije tu. I to je suštinsko pitanje. Čak mislim pomalo da nije samo nas. Sad sam vidjela možda na Kosovu elemente to. Ali u stvari nama je ponuđeno da imamo tragediju. Ali mi to ne možemo da uradimo. Da, mi nismo imali snage da budemo tragični junaci. Mi nema se snage za emancipacijom i za suočenjem do tragičnog. A pazi, ali imaš nešto drugo što sad se pojavljuje. To su političari sa metaforama. Metafore i ta takozvane analogije i poređenje. U politici, ja ne znam je li to ogromna moć ili ogromna nemoć. To ćemo da vidimo. Pa nije on trebao to uređenje. Vjerojatno to bila ta priča, znaš, on voli priču o metaforom. Priču i ranije, pre nego što je bio premijer. On imao taj fazon. Ne, ne verujem. On ga uporedi sa vrapcem sa istim čovekom koji je pripadao prošloj vladavini i za šta ja nisam znao. Ja inače nisam ništa znao. To je problem. Problem je u izjednačavanju. Nije problem u upoređenju. Da. To je ono što on neće moći da objasni, siguran sam. Da. I to je ono, sve drugo je oprostivo. Da. Ali nedovoljna odbiljnost, odnosno nemoć da se priđe tragičnom i zapletu i raspletu, u stvari dalje čini tu Palanku moćnom. Yes. Mnoge sredine su prošle, recimo koliko čovjek možda ima tuge, upravo zbog toga što nema snage za ispunjenje te oblasti. I što se žanrovi mešaju. A je li ovo što mi živimo, ova naša predstava, nevoljna, Orđevo pozorište, je li to ipak drama? Je li to drama? Pa vidi, ja zašto si potakao zanimljivo pitanje, mislim, sam se baviš njime, ali to mešanje karaktera, junaka, prizora. Evo sad, mi smo ovde, kako je kažem, u nekoj post-čehovskoj situaciji. Mi smo u jednoj železničkoj stanici i sad dok smo sedeli na klupi, me to podseća užasno na, kako kažem, na tri sestre, mi to sada sedimo, a vozovi prolaze, vojske prolaze,
Mi tu sad sedimo i pričamo, tu bi baš mi pao napred, treba igrati taj komad. Samo što ovde nema ni voze. Samo što ovde nema ni voze. Ali ove, upravo je to, to što čini kod većine naših građana tu neverovatnu zbrku, koja možda može savlade Buñuel. Da. Možda bi, kako da ti kažem, čudo u Milanu. Meni se učinilo jednog trenutka da mi možemo da se negdje označimo ili obznanimo kao drama apsurda. Ali onda kažem ja sebi, ne može. Drama apsurda podrazumeva radnju, junake, estetiku. Ovdje je izgubljena mera. Izgubljena mera, je li tako? Ovako, i da ja ću ti dati primjer. Da. Kad realna lica stavljaš u drugi dramski kontekst, onda ona počinju da funkcionišu. Danas imaš na javnoj sceni. Recimo, ajde da govorimo o ovoj promjeni koja je bila. Sad, za većinu građana, pojava tebe na televiziji ili pojava nekog drugog, u stvari, označava žanr. Da, da, da. I sad ljudi kada vide ponovo neke ljude, oni dođu i pitaju, izvinite, mislim, šta se desilo tog 5. oktobra, o čemu se radila? Jer on, na osnovu prethodnog kauzaliteta, ove prethodne drame, ima uvedenu konvenciju da taj junak to znači. Drugim rječima, mi ne možemo da pripadamo ni jednom dramskom žanru, a ja sam negdje analizirao taj problem i meni se učinilo da mi ne možemo da se situiramo ni u okviru najnižih komediografskih nivoa. Mi kažemo, to je farsa, pa grešimo, grešimo. U farsi ima radosti, ima veselja, ima smeha, pa ima je intrige, ima zezanja. Ovo je nešto ispod toga, ispod toga. Čak ti mogu reći da mene veoma često neke situacije podsjećaju na Nušića. Na Nušića, da. Mislim, najviše imaš ovih tih, ovih, Aleksa Žunić, Sreski špion, Živka ministarka. Wenn ich mir was wünschen dürfte, käm ich in Verlegenheit, was ich mir denn wünschen sollte, eine schlimme oder gute Zeit. Wenn ich mir was wünschen dürfte, möchte ich etwas Glück. Denn wenn ich gar zu glücklich wär. Gospodo, jednu uslugu mogu da vam ponudim. Naša drezina je ovde, ide u tom pravcu, pa ako vam odgovara, možete sa njom. Jer ima drezina biznis klasu, moj prijatelj Čeda uvek putuje biznis klasa. Nema. Čekaj, drezina ide ka istoku ili ka zapadu? Ka istoku. Uvijek. Čemo da idemo u tom, ka istoku? Pa izvor je sunca i života. Pa i Grci su išli, sećaš se sve kako su išli, šta su sve donosili? Stari Grci. Stari Grci. A jesu živi ti stari Grci? Tales je, ono sve što je doneo, otišao je da proda maslinke, kad se vratio od jedan puta doneo raznorazna čuda. Pa da idemo u torbu misli. Da idemo da si, euro stari. Ne, je to, to nam je sad jedini izbor, jedina šansa. Hvala vam što ste nam dali. Zatko, ajde, Eurostar je stigao, pilot je spreman, brze pruge nas čekaju. Ovo nam je sad jedina šansa, ako... Kako uređivo, zašto? Idemo na istok. Uvijek smo se dobro provodili tamo. Krećemo prema istoku. Bolje mi prema istoku nego istok prema nama. Ja znam da je vama što ovaj Svetozar Marković, Srbi, to tamo ne. Sad nemamo. Hvala. Nemojte blizu air conditiona, sednete tamo. Je treba ovdje ili ovdje? Tim da mi u ovdje. Ti ću da doletiš ovdje. Ali u kog pravcu idemo, tamo ili ovako? Ka istoku? Pa mi ne znam. Kako je napravio? Ali pazi, ako i Srbije na istoku. Šta kažu ovdje? Jedan je napravio Poričićar naslov, kaže, Srbija na isteku. Sjajan naslov. Dobro, dobro. Molim Čučevac. Dobro, ovdje se i sedi, gospoda, pa izvinite. Lako, sedi to je... kako znaš. Da, da. Jer, pazi. A zavisi mi ne znamo kom. Tamo ili ovamo, zašto nas ne nađe? Ćao, narode! Jedan film, snimljen, dobio je zlatan medalj.
zaustavio Zelini na živinu. Onda imate film, imate film o njih četvoro, samo što su oni lica dramska, a mi smo realna lica i to je obrt u situaciji. I imate film isto Karpa Ćimovića godine Splav Meduza, koji se isto sastoji od ovakvih putovanja. A pošto su svi ti, pošto smo mi imali priliku da u stvari u stvarnosti doživimo sve što smo ranije gledali, sad mi pravimo ovo kao neku vrstu dokumenta o stvarnosti. Ja ne znam, Ratko, da... Ne, evo, Banjak kaže ko, čemu, a Domanović o našim problemima. Pa u stvari nama se dogodio Domanović. Mi nismo imali više tu literaturu, satiričnu literaturu, nego smo imali ironičnu i satiričnu stvarnost. Pa samo se ja pitam da li je više prisutan u Vođi ili u Mrtvom moru ili Dangi, ali uglavnom mi smo imali kao stvarnost dopođenog nikog drugog nego Domanovića. Meni se lično sviđa sukob između Đinđića i Koštunice, jer iz tog sukoba u stvari ti moraš da isprofilišeš jedan višestruko kontrolisani organizam sa više strana što jeste administracija. A sa druge strane ti ovde imaš, čim dođe do konflikta, imaš jednu grupu ljudi, veliku grupu ljudi, koja kaže nemojte, molim vas, da opet svađe, opet prepirke. Postoje konstruktivne prepirke. Postoje zato što se to već konflikti. U fazi nacionalnog integriteta. Da, upravo to. Ja mislim... Sad ćemo se mi ovde... Kad bismo mi mogli samo učiniti sad da saslušamo sabesednika koji je neisto mišljeni i da ga ne smatramo neprijateljem, to bi već bilo nešto. Moja iskustva iz inostranstva govore da se nigde konflikt ne suzbija, ali se insistira na kulturi konflikta. A ne, konflika se suzbija onda ili se odlazi u drastičnu rat ili se stavlja po tepi. Smrad koji nikad ne znate kad će da bukne. Pa nema u diktaturi, nema konflika. Nema diktaturi. A dobro, to je ovo što ovakva faza, da tako kažem, demokratije, svi se pozovu na, kad je reč o govoru mržnje, kad je reč o gluposti, kad je reč o širenju najmonstruoznijih ideja, onda ljudi kažu, pusti ga i ima pravo da kaže. Pod tim se podrazumeva ono što kaže fašizam kroz demokratiju prolazi kao sir. To je prvo što sam htela da vas pitam. A drugo je da bi bilo jako dobro kada bi to što se izgovori u skupštini, to što se izgovori na javnim mestima, to što ljudi pišu i potpišu, bio nivo javnog sporazumevanja. Ja bih nekako bi bilo sjajno kad dođu kući, ne bi telefonirali, ne bi menjali politiku. Evo ti kažem, mi imamo stalno jedan javni život, ali u stvari imamo pritisak centara moći, u stvari jedne partijske države u više, kad se završi taj javni deo, jel? Jeste, ali ja sam pripadnik stranke i ja sam stranački mislim. Ja mislim u ime prvog lica množine, ja mislim u ime svoje stranke. I ja ne mislim kao persona, kao ličnost. Nema mišljenja u kolektivnom mišljenju, nema horskog mišljenja, nema dakle ni horskog iskazivanja, konačno onog što je slika realiteta. Ako nema demokratije, ako se same partije iznutra ne demokratizuju. Ne možete vi da pravite demokratiju u pluralizmu takozvanih Führer partija. Nemate vođu, nekoliko sledbenika, gde vođa svako jutro kad se probudi, čuje da nešto sledbenik nije uradio, on ga čvrkne i on je ispao. Takve partije ne mogu da dođu. To je simulacija demokratskih uslova. Imate, jedan od demokratskih uslova jeste takozvani partijski pluralizam. Međutim, ako te partije unutra nisu demokratizovane, to je jedna obična simulacija i tu demokratije nema. To je jedna... Koliko stranaka je ovde druga, samo jednog kandidata imalo za predsednika? Druga stvar je, ono što se ovde... demokratskom odredicom, jedan Borka, kandidat za predsednika. Ono što je Borka pokrenula, to je nema... I ne može demokratija da počiva na toleranciji između svetih ideja na kojima počiva život. Nema tolerancije između istine i laži, između pravde i nepravde, između dobra i zla, između ljubavi i mržnje, između lepoga i ružnoga. Tolerancija, jeste, tolerancija postoji između dve pravde. Hegel je, sjećam se, sjajno rekao, nije tragedija između pravde i nepravde, nego je tragedija između dve pravde, koja je bolja. E tu sad mi svak potežemo s argumentima, diskutujemo, upotrebimo svoj razum,
upotrebimo razborito svoju, ono što bi bila praktična pamet, i tražimo racionalno rešenje, imamo argumente. To je, međutim, ovde hoće, da, ovde hoće neko pod demokratijom da podrazumeva toleranciju laži i istine, pravde i nepravde. I onda kažu revanšisti. Da, i onda, da, to nema veze sa revanšizmom. Revanšizam je vezan za, da čovek ne sme ničije uverenje, ubeđenje, ideologiju, neku vrstu pripadnost dovode u pitanje. Ono šta se ne sme tolerisati, ne sme se nečije delovanje i ponašanje koje ide protiv života. A ono što je neko počinio sa delovanjem i ponašanjem, to nema veze sa revanšizmom, to ima veze sa odgovornošću. I nešto je se pokazalo, moćan čovek kao pojedinac strada pred nemoćnim ljudima koji naprave moćnu organizaciju. Nemoć, organizovana nemoć je jedan užas koji onda sve ono što je moćno pojedinačno uništava. Tu u stvari potvrdu da se ovde nečasni, nemoralni, a negde i poluidioti mnogo lakše udružuju, to me podsjeća na onu Sartrovu rečenicu da bi uopšte postojali, morali su da se udruže. Oni ne postoje van grupe. Nismo tu različiti. Da, Božo, oni su ljudi instinkta, oni su ljudi prve prirode, ne ljudske, naravno, ne čovečne. Naravno. I po instinktu oni se brzo poveru, vide, gotovi su. I onda čim ali vide se gotovi. Kad se ljudi bezlični udruže kao nule, oni u odnosu na slobodu i slobodno mišljenje delaju kao lanci, kao sinđiri. I to je problem. Dobro, Ratko, da te pitam, evo, i Borku i tebe. Ja mislim da onaj kolektivni mehanizam kakvi su mediji, znači ako listate strane medije, vi ćete reći, evo ovaj recimo gospodin koji je 15 godina na političkoj sceni je izjavio to. Kada biste većini političara ovde poređali da su oni sve izjavljivali, vi biste videli koliko često su oni menjali svoje mišljenje. I vi onda dođete da neki od njih zovu Benetton ili Ujedinjene boje, United Colors, oni su igrali za sve boje, jel? A ne, Božo, nije. A vi u stvari imate političare, koji su? Za Miloševića, protiv Miloševića, za Vuka, protiv Muka, za Evropu, protiv Evrope, za Crnu Goru, protiv Crne Gore, za Jugoslaviju, protiv... I to su menjali 5 puta u poslednjih 10 godina i za to nema konsekvencije. Ali Božo, nije strašno. Niko ne nabroji. Da, nije strašno što su oni mešali, što su oni menjali mišljenje. Nego što je njihovo mišljenje u svakom periodu izazivalo i delovanja i ponašanja. Pa su ostavljale posledice. Mišljenje nek menjaju, nikom ništa od toga. Ali ako posledice iza toga stoje, oni treba da odgovaraju. I još nešto. A posledice postoje ako su oni ključni akteri jedne administracije, jel? Pa ta priča koja ide, kaže, ko uvek isto riče, pa oni nisu volovi, to je u njihovoj, u nekim od slučajeva, veoma oboriva pretpostavka. Da, s time što se možemo naći u jednoj situaciji za koje bi nikako ne bi volao da se nađemo, što onda ljudi glasaju za one koji ne menjaju mišljenje. A to je najčešće vezano sa najdogmatičnijim i najstravičnijim. I zato sam čovek koji menja mišljenja, ali se moraju i za mišljenja dela da ocenjuju. Slažem se, govorimo o jednoj političkoj sceni u kojoj zbog tih interesnih grupa, pa čak i među liberalima, ako tako nešto postoji, a postoji, zbog toga prolaze fašisti kao krosir. Jer onda ljudi kažu, ovaj je dobar, on nikad nije bremao, to je ta linija i to je nešto čega baš ovi ljudi koji su sada na vlasti treba strašno da budu svesni. Jer kad krene sprovođenje reforme, kad se ljudi nađu na ulici, kad krene nevolja svakojaka, ono zbog od čega se strahuje, pa još uvek nema reforma, to je to, e onda, a puste se lanci u ovom pojedinačnim interesima i ne vodi se politika društva u celini države, e onda može da se desi da društvo nestane glatko po sredini, nego ode jako u desno. To ne bi ali ja, ali se vi, samo čedo, se zove posle velike diktatura, većinom diktature su po prirodi svoje kontrolisani haos. Znači, napravi haos, ima bezbednostne snage koje zloupotrebljava i kontroliše. Ali sada u ovakvim situacijama nastupa nekontrolisani haos. I to je naša priča. Samo da jednu stvar dovedemo do kraja. Ne znam da li se vi slažete sa mnom. Kažete, dobro je menjati mišljenje.
ali ja uvek polazim kao pravnik od motiva. Zašto menjaju mišljenje? Oni menjaju mišljenje da bi dobili izbore, da bi bili na ključnim mestima, da bi upravljali našim životima. To je motiv. Nije motiv, no, nije motiv to da su oni nešto novo saznali i opametili se. To je većina slučaja. Zašto je tu važno? Važno je da ono što su oni delovali, što su pokrali, što su u monopolskim pozicijama zaradili, što su ratnim profiterstvom, to da im se oduzme, onda neko oni menjaju mišljenje. Opasno je kad oni menjaju mišljenje, to sve zadržavaju. Oni menjaju tada mišljenje da bi zadržali to bogatstvo, da bi zadržali to. Znači, tu je sad bitka ove vlasti, da namiri pravdu. Ona je imala tri zadatka. Nije mogao da opstane ovako. On imao tri zadatka. Jedan je da sruši diktatora i to je uradili su građani. Naravno, stvari nevladne organizacije. To je sto preko ovoga. Ali oni su vodili to. Drugi zadatak je bio da donesu novi ustav i 10 paketa sistemskih zakona. Da promenimo sistem, ali da promenimo i način vladanja. I treći zadatak se namiri pravda. Onda krećemo izbore. I mi krećemo izbore, ali... I nema, ne, onda, mišljenja, onda ćemo mišljenja, nek menjaju mišljenja. Ali menjati mišljenje tako što će da promijeni mišljenje, što će gazdu glavnog da gleda kako je otišao na privremeni boravak u Hag, a on krenuo u legalizaciju. I nova mu vlast to pomaže i omogućava. E, to ne može. Čujem reći inicijaciju, kohabitaciju, ti imaš u stvari gomilu tih jezičkih formi koje u stvari prikrivaju problem. Ilustraciju. Pitaju ilustraciju. Dakle, mislim, i onda se stvara ta pena na javnoj sceni iz koje se u stvari ta suština šta se kod nas dogodilo i kako se može s onim što se dogodilo opokositi ova polja, odnosno, mislim, kako to prevesti u budućnost i sad se javio, odnosno velika je gužva, konačno zakasnela davno od 5. oktobra javilo se pitanje je li ilustracije. Poenta ilustracije u stvari nije revanšizam. To se ovde vrlo, vrlo vešto plasira da poenta revanšizam. Poenta ilustracije je da oni ljudi koji su ovu zemlju ili neke druge zemlje doveli u stanje katastrofe, u stanje ekonomskog i moralnog rasula, ne mogu taj narod i tu zemlju da iz toga izvade. Oni nemaju ta znanja. To je zaštita građana od sopstvenih dželata koji su ih tu doveli. To je u stvari poenta. Pazite, mi moramo da oporavimo još nešto da znamo. Nema greške u politici. Nema se pravo na grešku u policiji, odnosno greška postoji, ali vi nemate pravo na grešku. Imate pravo na grešku kada je u pitanju vaš lični život. Ali kada je u pitanju politika, nemate. Vi grešite na tuđi račun. Odmah iza toga ide, ako nisu velike posledice, ide ono što se zove ostavka kao moralni čin. Znači, vi ste dali nerealno obećanje, ne možete to da izvršite, promenile se okolnosti, vi ćete izaći, kazati. I s druge strane, tu kod ostavke, već sam, izvinite, malo da prosto još ubacim taj element. Taj institut ostavke je jako važan. Kad se ostavka podnese, pa tu više nema razgovora o tome da li taj čovjek treba da ostane. Može se razgovarati zbog čega je dao ostavku. A on, njega više, pa mi smo imali i to smo propastili. Sjećate se jednoga čovjeka na ozbiljnoj funkciji, predsjednika predsjedništva, dao ostavku, dođe u svoj centralni komitet, svi zaplaču, on zaplače, čovjek se vrati kao da ništa nije bilo. I uništi jedan sjajni institut koji je značajan za politički život i za ozbiljnost uopšte ljudsku, za odgovornost ljudsku i politički život. Ali imaš jednu veoma važnu ilustraciju, to je ilustracija u medijima. Ona kao korektivni mehanizam mora, da bi ti uopšte saznao, da bi građani saznali gde je ko bio i šta je ko radio, ti moraš da imaš medije. Ako ti u medijima ne napraviš ilustraciju, ti nikad nećeš saznati to o čemu ti pričaš. Imate jedna logika koja je ovde zavladala. Kaže, nema čoveka koji se ne može kupiti. Ili nema nekog posla koji se ne može kupiti. E sad, pošto se sve može kupiti, najopasniji su oni ljudi koje ne možete kupiti. Njih treba uništiti.
Da. Prosto se nametnula ta logika. Jer logikom lopova svaki je čovjek lopov. Nije se nametnula ta logika, lopov. Nego je ta logika na delu. Na delu, da. Ama ljudi, oni ako Duško Kovačević postane veoma neće popularan, niko svedoke, onda neće, mu treba neće imputirati neko ovo ili ono. Evo, uzmite univerzitet. Neće svedoke. Neće svedoke. Neće. I ode na sud, koji... oprosti se svedoka. Samo da budemo jasni, pa nisu to samo svedoci. Pa mislim, svedoci vreme. Neće konkurente. Oni neće konkurente, ljudi. Mi smo se sagli. Ja uvek to i studentima kažem. Gospodo, kada se sagnete, vi uništavate jednu evoluciju koja traje od izlaska onoga prvoga živog bića iz vode na suvo. 120 miliona godina to traje. Vi 120 miliona uništite. Vi kad čoveka pipnete nasilja radi napravite. Paste, mi nosimo u sebi ono što se zove materija stara 15 milijardi godina. Nosimo prvu ćeliju koja je stara 3 milijardi 700 godina. Zamislite vi sad kad ubijate to, uništavate i vršite nasilje. Vi, u stvari, između ostaloga, evo da prosto poentiram ovu stvar. Ja sam hteo da vidim lustraciju kao civilizacijski problem, kao kulturoški problem, kao etički problem, ne kao pravno pitanje. Prosto, to je izvan, ja neću se bavim pravom, niti sankcijom, niti onim što pripada državi i konačno krivičnoj odgovornosti, tako dalje. Ne govorim o tome, nego govorim o nama dobro poznatim kreaturama u političkom životu. O karijerama koje su karikature, o lažima i prevarama u politici. Ti isti koji su bili tada u znaku tih opredeljenja, oni se i sada infiltriraju i postaju i dalje oni koji bi htjeli da nam pričaju priču o pravovernosti, da nam pričaju priču kao da se ništa nije dogodilo i da bome stvar nije dobra zbog toga što se ne uspostavlja lestvica vrednosti, ne uspostavlja se neki standardi, prosto, naprosto, onda sve može. Onda sve može da se izjednači, jer taj koji je učinio u prošlom igranju kvari igračke aktivnosti, on će ih napraviti uvek, jer to je problem karaktera. A karakter je, rekli su neki pametniji od nas, naša sudbina. Eto, o tome se radi. Moram samo za sekund da vam otprilike neka svoja iskustva iz svog posla prosto prenese. Mene to jako interesovalo, kako to funkcioniš. Što sam ja zaključio? Ti u stvari nemaš parametre i kriterijume vrednosti i kvaliteta. Ti nemaš merljive kriterijume. Dobro, Bože, izvinite, da li se moglo 6. oktobra reći? Slušajte, gospodo, svi oni koji su u vreme profašističkog režima učestvovali na bitnim mestima koji određuju politiku, kulturu, neka se povuku. Sva imovina stečena u vreme fašističkih ratova u Jugoslaviji, dislociranja milion ljudi iz cele Jugoslavije, žrtava i toliko da vrate to što su za to vreme ostvarilo. Da partije koje su prononsirale rasnu, versku mržnju, imale paramilitarne odrede, učestvovale u klanju u ovoj zemlji, da se one skinu s javne scene. Da li se to mogu uraditi? Nije to tako, nije to, znaš kako, tako neizvesno. Ništa to, nikakva misterija nije. Da, mislim, to se nije moglo bez ikakvih problema. Na kraju krajeva, ja idući po tribinama po Srbiji, oni upravo kažu, pa čekajte, svi dosadašnji lopovi koji su bili, ostali su na mestima. To je onaj takozvani drugi ešalon, koji je opasniji bio, izvršavao i tam naplaćivao. Kaže, svi su oni sada tu, sad su, kaže, postali još opasniji. Jer, kaže, ipak su se oni plašili od Miloševića. Pa su, kaže, radili ono samo što se moglo. Sad, kaže, nikoga se ne plaše, ranjivi su, mi znamo šta su oni radili, sad su, kaže, oni postali nepodnošljivi. Prema tome, to se moglo i to se moglo rešiti i zakonski, a moglo se rešiti i, naravno, stvari jednom političkom voljom koja bi stalno tu, koja bi tu to nametala, da to bude prosto, da se i oni, mi su bili poplašeni strašno, strašno su bili poplašeni. Still, the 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 still,
Okrećemo se prema zvezdama. Vodile nas trube i ključevi tamnica. Osluškivali smo savete onih ispod zemlje. Nismo se zaustavljali. Prvo smo otkrili kožu jedne žene, finu, negovanu, od mladih zmija izatkanu. Pa smo naišli na krila anđela, koje neki vojnik izgubio. Naišli smo na selo napušteno. Prepoznavali stvari iz detinjstva. Dočekao nas je samo jedan starac koji nije uspeo da utekne. Pa smo došli do jedne crkve razvaljene. Tu smo se pomokrili. Pa smo došli sve do jedne škole koju smo zapalili da se ogrejemo. Probudio nas je školski poslužitelj krikom neopisivim. Izgazili smo ga čizmama i bacili u pepeo. Naišao je učitelj sa đacima. Zaprepašćenje ih je odalo. Učitelja smo kao i poslužitelja. Đake smo silovali. Ugledali smo zelenu livadu. Tu smo se zaustavili da predahnemo. Klali smo se malo među sobom, časkali, prebirali po sećanju. A onda smo krenuli dalje. Za zvezdom koja nas je vodila, imali smo zadatak da nas po zlu zapamte narodi koje posetimo. Ugledali smo jednu ženu, udovicu sa troje dece u naručju. Decu smo natrag u majku vratili, a majku bacili našim psima. Pa smo krenuli dalje. Hteli smo se snabdeti vodom, pijaćom, ali bunari su bili zagađeni, puni ljudi uginulih i njihovih vernih životinja. Onda smo krenuli dalje. Ispred leleka koji je išao za nama. Tako smo došli do jednog izvora. Tu smo se umili. Naišao je vlasnik izvora i nazvao nas poganim psima. Odmah se videlo da je naš čovjek. Poveli smo ga sa nama. Da ga proverimo, našli smo dete sa jagnjetom u naručju. Zubima ih je oboje zaklao. Stekao je naše puno poverenje. Iza nas nerazuman lelek nedostojnih. Ispred nas ciljevi uzvišeni. Iznad zver koja nas vodi putevima gospodnjim. Ugledali smo ženu bremenitu, koja drsko ličaše na Bogorodicu. Iščupali smo dete da ga mi vaspitavamo i negujemo, a nju nedostojnu štakorima. Naiđo smo na oko, izvađeno iz očne duplje čovekove. Umismo se njegovim pogledima i kreto smo dalje. Naiđo smo na mozak čovekov, izvađen iz lobanje. Spozna smo čistu misao i upamti smo je. Naiđo smo na dojku dojilje koje su odsekle naše prethodnice. Kleko smo i napismo se mleka ponuđenog i okrepljeni nastavi smo dalje.
I dugo smo, dugo još putovali. Iza nas lelek i štakori, ispred nas čista misao i poruka narodima. Nepredviđeno. Zađo smo u neka brda. U brdima naiđo smo na bistru vodu. Ugleda smo u bistroj vodi naša lica i iznenada briznu smo u plač. Daj mi cigar. Ugnjetača i njihovih pomagača, legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmelo, legionara i fašista, aj Karmela, aj Karmelo. Gledam što video nisam, ali znam sa kim sam. I oni ako nisu ljudi, grob i vas čeka, pa neka vas neka. Ne zaboravi sirotinju, nego misli na sebe. Nikad ta sirotinja neće ti kaže ko te jebe. Već se da ti ponudi ono što ima zadnje, ne ostavi i gladne. Pusti im srce. Duša im je teška i kakva nas je ovde natrela greška. Da li imam tuge, a možda malo srca, a kako li ono jadno sada kuca. I pogledaj ti njih, kako oni žive. I nikad kičmu oni ne krive. Već muku svoju osjećaju na sebe, daće vam hleba. Neće da vam kažu ko vas jebe. Bravo, majstra. Bravo, majstra.
vam je trag. Pipnem si leđa, koji mi je vrag. Isklesano lice, pleća od papira, a ispod šešira mrak. Lažnu večer gazim sam, bledi mjesec pozdravljam. Ide zima, laju psi, umagli smo zgubljeni. Sve se posle zbira, tu ispod šešira. Grad mi ne da mira, dim iz birtija i neon. I on, i on, još mi srce dira, laki korak cura i parfem.